Će me koljiš kurac. Lilu, brate, a misliš li... Čekaj, ne. Te da podiš, ajde. Ne možete me dok mladi. Čekajte. Alo. Ajde. Kad ti te pukao jedan prosječnik, bre. Alo. Debilo jedan. On sa Filipovićem je samo. Svaki mi puši kurac, brate. Ma da. Da te pogodio negde? Pa tebe pogodi, bre, ne možeš da je pogodi. Ti si ga promašio flašom, si lud, brate. Znaj, ako ga budem na podu, znaš, ti si kriv. Sljedeći put. Što ja? Pa ne, evo, gledaj šta ga čeka. Hoće da te bijem sad. Ajde. Ej, Hoćeš tako da si se sljedeći put, ej. Tako si prošli put kod svake. Pa da te jedno potrebu, Možeš samo ovako, da gledaj. radiš ovdje. Ovako te potrebu, bradu ima da pogineš, bre. Može, ajde može u ring, ajde. Ne, van ringa. Može, Ima da te bijem i ajde privatno. tako, brate. Pa Može, to je bio nakon, privatno ću da te nađem, znam da si. privatno će me nađeš. Da. Evo da bugnem i svi pomenu kući, ako ovako da staviš bijem te privatno. Evo zaključak ti se Jer će desi. pička, a i bez Pička tako. sam i privatno ću da te bijem. Dovedi Filipović ili izlazim odavde. Neću vam kretenu da dižem hajp. Ti nemaš On je s hajp. Filipovićem, ne sa mnom! Ti nemaš hajp. Rekao je pička, ovo je pička, brate. A ovo je mudo ovde, brate.